Sve građevinske firme koje funkcionišu u Pirotskom okrugu imaju obavezu i već imaju ugovore sa bezbednom VA. Firme koje se bave poslovima rekonstrukcije, adaptacije, firme koje se bave poslovima termotehničkih, elektroinstalaterskih radova, takođe su pod našim okriljem, a firme koje rade poslove u okviru Tiger Tiresa, zbog pravila koje su propisane u Tiger Tiresu, imaju obavezu da lice za bezbednost bude svakodnevno prisutno. Tako da je jedan od radnika koji je angažovan u bezbednom VA svakodnevno prisutan u Tiger Tiresu kod izvođenja nekih radova u samom kompleksu Tiger Tiresa. A što se tiče nadzora, bezbedno VA ima ugovor sa jednom svetskom kompanijom koja ima svoje predstavništvo u Beogradu, to je Bilfinger Tebodin, i ja kao radnik bezbedno VA od strane te svetske kompanije sam angažovan od maja 2013. na poslovima nadzora za bezbednost i zdravlje na radu na projektima koje je investirao Mišelin u Tigru. Rešite mi, ja sam razgovarao sa nekim vlasnicima građevinskih firmi i oni kažu da šalju radnike na edukaciju, da građevinski radnici, da ih ne nabrajam ko sve, moraju da znaju detalje kako bi bili bezbedni. Dolaze na edukaciju, ali ima takvih, ajde da tako kažem, časova gde im vi objašnjavate koje su njihove obaveze ili im to dostavljate u pismenoj formi, pa to poslodavac radi. Lice za bezbednost i zdravlje na radu preko programa obuke koji je poslodavac doneo, a izradilo ga lice za bezbednost, vrši obuku radnika na terenu. Pre zasnivanja radnog odnosa, novim zakonom o bezbednosti i zdravlje na radu, za radna mesta koja su procenjena kao radna mesta sa visokim rizikom, obaveza poslodavca je da svake četvrte godine vrši proveru osposobljenosti radnika za bezbedan i zdrav rad. Svakodnevnim i stalnim praćenjem bezbednosti i zdravlja na radu, lice za bezbednost i zdravlje na radu ima obavezu da prokontroliše da li radnik radove izvodi na bezbedan i zdrav rad, da mu ukaže na nepravilnosti i da ga dodatno edukuje u nekom međusobnom kontaktu i priči. I samo takva priča daje rezultat. Postoji test koji je formalni deo te priče, sastoji se od malo većeg broja pitanja, konkretno su to testovi za obuku radnika iz građevinske struke, pa se postavlja veći prioritet građevinskoj problematici. Drugi testovi su za radnike koji rade u administrativnim poslovima i u zavisnosti od grupa poslova se razlikuje i način obuke i osposobljavanja za bezbedan rad.